Ćao, Ćao Miki. Ćao, Ćao. Zdravlje. Miki, želim ti sve najlepše u 2018. Da budeš živ, zdrav, da imaš puno sreće, da budeš prvi, da se manje nerviraš, da se malo manje svađaš i da se oženiš, nadam se, u ovoj godini. Postao si stric, dobili smo dušicu, svi te puno pozdravljaju i imamo još jedno iznenađenje za tebe. Ćao Miki, želim ti sve najbolje. Imaš puno pozdrava od svih, ja sam postala baka i ti si postao deda. Želim ti da budeš prvi i uvek si najbolji i najbolji ćeš i biti do kraja. Sve najbolje ti želim. Miki, pozdrav od Gargamela. Do kraja ne daj se. Pobedi sve. Miroslave, vodi računa. Smiri se. Nemoj da slušaš sve. Kod kuće je sve pod kontrolom. Da mi budeš živ i zdrav i da dođeš normalan kući, jer to je tamo strašno. Odradili smo sve, herovi su spremljeni za tartufe. I dovedi neku udavaču kad budeš dolazio, da imam s kime da se igram, da mi imamo nešto, da se ne igram s herovima. Budi dobar i vodi računa do kraja. Nemoj da te nerviraju. Volimo te. Volimo te puno. Ćao, budi dobar. Ćao. Ćao.